početkom stizati za oko 3 sata. Naplata putarine trebalo bi da počne od decembra i koštaće oko 1200 dinara. Prva tačka, najvažnija, jeste bezbednost. Ovde smo izbjegli potpuno Sićevačku klisuru, sami znate, pogotovo vi koji živite u ovom delu Srbije, šta je značila za bezbednost, odnosno nebezbednost Sićevačka klisura. O Grdelici da ne govorim, na Milošu Velikom Ibarska magistrala koju potpuno zaobilazimo i mislim da je to broj 1. Pokret Samoopredeljenje Aljbina Kurtija, idemo...